Ja sam malo iznenađen. Ajmo dalje. Za Anu i... Za Anu i Zolu. Da li vas je možda onaj gore pogledao i spasio vas muke? Hoćeš ti prva ili ja? Ja hoću. 1000%. I hvala mu na tome. Svako veče se zahvaljujem. Hvala. 1000%, hvala mu na tome i svaku večer se zahvaljujem. Evo, Zola! Zola, evo ti 10 Božjih zapovesti, prepiši to pred molitvu. E, dobro, okej. Ja sam htjela iznad kreveta još da stavim. Ja sam sve se molila samo da ostanem. Kažem mu tako isto se molila svaki dan da ostanem sa njom. Molila, to je prošlo vreme, ovo je sadašnje. Živimo danas. Je to pitanje za mene? Da, da. Miljana, ima nešto, kaže. Imam Zola i Ana u istom rangu žrtve, pogledocima. Zola, baci koskol ovako na daljinski. Tako je. Pitanje za bebicu. Da li je moguće? Molim vas za pažnju. Dok je išao ljubavni klip Miljane i Zole, rekao si, oni to namerno puštaju da vas pomire. Reci nam, ko su to oni ili si opet video vanzemaljca? Nažalost, vi nemate fanove, pa nema ni klipa. Ne, ja mi imamo klipovi tekako, nego ja sam... Slušam. Ja sam rekao za fanove da prave klipove namjerno kako bi ih pomirili, pošto su im bili najveća podrška i sve ostalo. Fanovi to namjerno rade? Pa da, jer su rekli ovdje da fanovi prave klipove. Dobro. Čisto da razjasnimo. Fanovi došli do reže, pa pusti. Pitanje za Anđelu.